Mesna zajednica Radindorf je mnogo brojna, proširena, negde oko 4000 stanovnika, ima 2500 glasača, negde oko 1000 kuća i ja sam trenutno na čelu mesne zajednice kao predsednik saveta mesne zajednice Radindol i trudim se da doprinesem da mesna zajednica bude kako treba da se razvija i da zadovoljimo potrebe građana. Eto, ajmo da krenemo upravo od toga. Šta se u poslednjih nekoliko godina uradilo što je doprinelo unapređenju života vaših komšija? Pa kao najveća investicija i najveći problem koji je bio pre to rešavanje je ovaj zid iza nas što se nalazi, to je postao zid star neki iz 40 godina koji je loš urađen i pao i pa smo bili u čudu kako će dalje da se odvije komunikacija ovim putem, jer je maltene put bio do pola uništen. I ovaj u saradnji sa lokalnom samoupravom, sa vlasnikom ove firme što je iza mene, smo nekako našli rešenje i prošle godine smo to prepošte, da kažem, odradili velike investicije, 20 miliona, ali smo to završili i evo ovako je sad kako je. Mnogo bolje nego što je bilo. I problem rešen. I bolje i rešeno je za narednih 4-5 generacije, sigurno to nema da se razmišlja.